I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako se rešavaju jednačine sa korenom i uradit ćemo u ovom videu dva primjera. Prvi primjer je da je koren iz 5x minus 9 jednako 16. Kako rešavamo ovaj primjer? Pa generalno jednačine sa korenom se rešavaju na taj način, tako što ih svedemo na taj oblik da sa jedne strane jednakosti nam ostane koren, a sa druge strane jednakosti bude sve ostalo i onda u tom slučaju kad tako uprostimo jednačinu samo je kvadriramo i nastavimo dalje rad koji je kasnije posle kvadriranja veoma jednostavan. Ali najbolje ćemo to da uradimo kroz ovaj primjer da vam teorijski objašnjam kako se to radi. Dakle, imamo ovde koren iz 5x i minus 9 sa leve strane jednakosti. Znači mi želimo da sklonimo ovo minus 9 da ga prebacimo sa desne strane. A koren iz 5x neka ostane sa leve strane. Dakle, sa leve strane neka nam ostane koren, a sa desne prebacujemo sve ostalo 16 i dalje na desnoj strani prepišemo ga. A ovo minus 9, dakle, prebacujemo sa leve strane na desnu, pa čim prebacujemo sa jedne strane na drugu, taj znak minus će se menjati u znak plus, pošto sve ono što menja stranu jednakosti, menja mu se i znak. Dakle, ovde minus 9 prebacimo sa desna, menja se u plus 9. I sad imamo da je koren iz 5x jednako 16 plus 9, to je 25. I sada kad dobijemo ovako jednačinu da sa jedne strane jednakosti imamo koren, a sa druge sve ostalo, vršimo kvadriranje kako bismo izgubili koren. Jer nam sada koren smeta prilikom rešavanja ove jednačine, moramo da ga sotarasimo da bismo mogli jednačinu da rešimo. I to će sad dalje biti jednako koren iz 5x pa sve to na kvadrat. Zagrada nema potreba, se pišala i nema veze. Da je jednako 25 pa na kvadrat. Nije ovde zagrada, ne mora se piše. Kada imamo koren iz 5x pa sve to na kvadrat, to je zapravo samo 5x i to će biti jednako, a 25 na kvadrat možemo napišemo kao 25 puta 25. X je sada jednako, nećemo ovde množiti 25 puta 25, nego ćemo probati da uradimo zadatak na lakši način. Dakle, ovo 5x je kao da smo napisali 5 puta x, a samo x će biti jednako kada to 25 puta 25 podelimo sa 5. Odnosno, x će biti jednako. Pre ovog množenja gledamo da li nešto može skratiti. Možemo da skratimo, na primjer, ovo 25 i 5. 25 podeljeno sa 5 je 5, 5 podeljeno sa 5 je 1 i ostane nam da je to 25 puta 5 kroz 1. Odnosno x je jednako, 25 puta 5 je 125, a ovo kroz 1 ne moramo da pišemo. Dakle, dobija se te rešenje ove naše jednačine x jednako 125. Ajmo sada da uradimo zadatak pod b. Zadatak pod b je da je koren iz 4x plus 5 jednako 3. Dakle, opet je postupak identičan kao i u ovom zadatku pod a, dakle potrebno je sa jedne strane jednakosti da ostane koren, a sa druge da bude sve ostalo. Znači imamo da je koren iz 4x jednako, sada želimo ovo plus 5 da prebacimo sa desne strane, trojka nam i dalje ostaje, prepisujemo, a kada plus 5 prebacimo sa desne strane, bit će da je to minus 5 i dobijamo da je koren iz 4x jednako 3 minus 5 je minus 2. I sad ovde malo da stanemo da razmislimo šta nam znači zapravo ova jednakost, šta se ovde traži. Ovde se traži da mi nađemo neki nepoznati broj x koji pomnožen sa 4, a kasnije korenovan kao rezultat daje minus 2. I da razmislimo da li je to moguće. Da li je moguće kad ja imam neki broj pa da ga korenujem da dobijem kao rezultat negativan broj? Odgovor je da to ne može nikada se desiti. Dakle, uvek kada imate neki broj koji korenujete, kao rezultat ćete dobijati rešenja koje su uvek veće od nule, eventualno nekad mogu i da budu jednaka nule, ali svakako nikada nećete dobijati kada korenujete
neki broj da kao rezultat tog korenovanja bude neki negativan broj, odnosno manji od nule. Znači to se ne dešava nikad. Što znači da ovde u ovom zadatku imamo da je potrebno da nađemo neki koren i kad nađemo taj koren da se ispostavi da je rezultat negativan broj. A to će biti nemoguće. Znači uvek kad korenujete bilo koji broj, rezultat je pozitivan broj. Što znači da ova ovako sastavljena jednačina nema rešenja. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Dakle, uradili smo dva zadatka sa korenom. Jedan je bio, da kažemo, lepo postavljen i dobili smo lepo rešenje. Drugi je, da kažemo, namerno izabran da je nemoguć da se reši. I skrenuta vam je pažnja da pazite da uvek kad imate koren, da kao rezultat operacije korenovanja mora se dobije pozitivan broj. Ako se dobije negativan broj, nešto tu ne štima. To je to što se tiče svega za sada. U narednom videu ćemo sigurno izbaciti još nekoliko primjera vezanih za rešavanje načina sa korenom. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.